Kaži kad može, snimatelj. Može? Može. Ok, kabinet 53, nova škola, Kragujevac, 24.1.2013. Demonstracija sklapanja robotske ruke. Model robotske ruke je jedna školska robotska ruka, ovi 535, poznata je u skoro svim srednjim školama i na fakultetima, koristi se za obuku kako u programiranju, tako i u konstrukciji raznoraznih delova. Šta dalje reći? Sada ulazimo u praktičan deo rada. Praktičan deo rada ima za cilj da jednostavno učenike približi ovom delu praktičnog sklapanja i da razbije jednu famu da je to izuzetno složeno i da to nije nama dostupno. Pa neka neko pristupi daljem procesu razdvajanja dela. I nemoj sada da mi... Snimaj ono, ajde. Snimaj mene. Okay. Ne, tu. Što? Sada sačekaj, kako završimo. Snimaš? Ajde bre. Ti pa ovo mi... Isključi tu lemlicu. Ajde, dvojicu. Da. Osjećam se. Ajde. Radi. Pusti njih nekog druga. Daj meni se. Ja sam uzmišao. Daj meni se. Daj to je. Pusti druga. Ja sam uzmišao. Uroša je dojde. Nimo ga koliko ima. Evo ga debeli. Stavljaj kak je... Sve će popunjen. Mene. Evo ga. Meda. Pa pazi se bre. Ajde, još Lučić će. Ja vojde na YouTube. Bravo, ćufta, ajde. Da, već sad zagrlja. Šta snimaju, čekaj da Lučić seče, bar jednu žlicu. Bravo. Ne, Lazo već seče.